I zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. I kao što vidite, imamo konačno ovog ovdje gospodina na kanalu. Andriju Jo! Tako da, danas imamo nešto vam prošli put bilo jako, jako interesantno. To jest, kod Andrije na kanalu ste mogli da vidite mene kako kuvam. A sada ćete na mom kanalu moći da vidite gospodina kako kuvam. Samo ću da kažem, izvini, da to nije toliko loše zato što ja živim sam i onda moram sam sebi da kuvam, jel te? Tako da znam tu neke stvarčice, ali... Ali se svi sjećamo kako izgledalo kad sam ja živjela sama. Da, sjećamo se. Tako da ovaj... ne znam šta mi kao rekla po tom pitanju kuvanja. Uglavnom, ništa. Idemo da mi Andrija spremi doručak, s obzirom sam malo preostala i ništa nisam jela, tako da... Sada će... Ajde, ću ja pokazati svoje kulinarske sposobnosti. Tako je, pošto me je sprdao da malo. Ali moraš ti da mi smisliš... Sa zadovoljstvom, dragi moji. Znači, prva stvar naravno su viršlice, ovo su koktel poli viršlice, koje su ovako male slatke, 90% piletnog mesa, tako da, što se tiče ovih viršlice, obožavam, tako da, Andrija, sa ovim ćeš da mi praviš ovo. Važi. Možeš da koristiš jaja. Hvala ti. Možeš da koristiš krastavčiće. O, hvala ti. I ovo dva. Kečap i sve. Majonez ne, eto. Dobro. Eto, to ti je zadatak, tako da... Pokloni se i počne. Ovako, da krenemo ljudi. Za početak, pošto je Ruža kod mene na kanalu kuvala viršle, ja ih neću kuvati, da bude malo kreativan. Ja ću ih pržiti viršle. To inače kući volim da radim kad me mrzi nešto da spremim, pa mi je to nekako na brzinu. Ove viršlice su male, ali ja ću ih svakako iseckati, samo da nađem neki nožić. Kako to kod mene ide? Znači, uzmemo viršlicu. I seckajte ovako na male kružiće. Ne kaže se na male kružiće, nego na male krugove ili na kružiće. Na kružiće, tako. Viš kako ti sve znaš? Pa da, jako sam iz Leskovca, jel da? Čekaj, odošli, gdje će te? A onda je mene sprdao pošto kuvanje. Ma čekaj, ja sam profesionalac. Gdje je pošla? To ću da jedeš, Ružice, nema... Pa čisto je to sve tu. Ne vidim kako si profesionalac. Nisam oprao ruke pre spremanja. I posle sam ja katastrofa. E, i uzmete ubrus, čekaj, stani, još sam na početku, ovo se ne važi, vidiš da sam sipao. E, sad uzmete ovako, znači, sve ponovo i seckate viršlicom. Viršlice, šta radiš sljedeće? E sad, sad ćemo to, ja nam da otvorim ovo ulje, zato što je sad malo. Samo gornji deo, samo to žuto, ja nisam mogla. Odvrneš to žuto. Odvrnu sam. E, i sipamo ulje. Ja sam na dijeti. Ruže na dijeti, tako da... Pa mora celo da bude! Ja toliko stavljam. Da si ti normalan. Ja više, treba da plivaju malo viršlice. Uzmite ovaj fazon, pogledajte, mene to uvijek oduševljava kao hop, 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 hop. Znači, stavite viršlice. E sad, pošto treba vreme da se ugri... A ne, nisam uključio. Bravo, Andrija. Znači, kliknete na dugme. Koji ćemo, gdje si ti pržila malo pre? Ovdje, ovdje. E, tu. To je znači ova. Devetka. E, to stavite sad. E, da vas i vi krastavac. Jesam. To ćemo da sečemo ovako, da bi mi posle bilo kao ukras. Mhm. Čekaj. Ju. Al sam dobar. A? Mhm. Čekaj, stani. Znači, pravite kao listove, da posle možete da napravite cvet. Danas ću ja, pošto je Andrija malo pre preuzeo novinarski zadatak, ja danas ću ja uzeti našu čuvenu okladnju koju koristimo. E, da, ono smo, čekaj, što bi bilo ovo. I, dobrodošli u program, Ruža Rupić i Andrija Jo. Šta radiš, nesrećno? Pravim krastavac, već sam se, jao, kako su sad ovim krastavčićevim... Znači, ovo onako malo vrtite, da one... Opa, bravo! Da one igraju, kao da su na žurci došle. Onda odite pesmu, we gonna dance like nobody's watching, dance like nobody can dance. Pozdrav za našu dragu drugaricu. Ćao, Marija! Gospodine Joviću, ja imam pitanje za vas. Ja sam vidjela po vašem Instagramu da vi zapravo spremate pesmu. Da li možemo da dobijemo nešto više? Tako je. Pa ništa ne možete od mene da dobijete se. Zašto ne možemo da dobijemo? A viršle?
To ćete dobiti na kraju, samo da vidimo, igraju, super, super. Kako? A jel vi igrate, gospodine Joviću? Da. Moram vam reći za pesmu, stiže pesma uskoro, ne znam kako će se zvati, možda komuniciram, vidjet ćemo, nije sigurno. Pesma je snimljena, sad se radi kao prateći to, tako da bit će veoma zanimljivo. Kidamo Ruža i ja ove godine. Kidamo nego, kako nego kidamo? Ruža ima hit, moram vam reći, nešto mi cvrče pre... Prskaj. Da smanjiš možda? Smanji, smanji, smanji. Pa šta ja da smanjim, ti smanjiš. Ti kuvar ili sam ja kuvar? Prska, ali nema veze. Čekaj, mora viljušku da okrenemo to. Ili imaju ovdje viljuške neke? Ne. Vidi šta sam našao. Sad ću da smislim nešto. A moraš prvo da okreneš te viršle, rođače. Čekaj, ali to će posle da bude za dekoraciju, stani. Gde je viljuška? Okrenite, budite retard kao ja, pa okrećite jednu po jednu. Jer što da ne. Moraš malo pojačati vatru. Pa što si smanjila na 5? Ti si smanjio, ne ja. Ne, ja sam na 8. Mrvicu. Nisam ja smanjila, ti si smanjio. Dosta. Čekaj da izguram da sve budu zajedno. Dobro, hoćeš ti sad... Dobro, ajde, one se druže. Sad imam plan. Da kad se one malo sprže. Dobro. Da ih sve stavim na ovaj jedan ražnjić. I preko toga da prelijem jajetom. Da napravimo pohovane viršle na ražnjiću. Zašto me tako gledaš? To mi je sad palo na pamet. Možete da ti je sad krivo jer moje jelo će ispasti bolje od tvog. Ali... Nije, tvoje jelo ne može da ispadne... Tvoje jelo vidjet će od oči uopće biti jestivo, ljubavi. Hoće. E sad, ajde da uzmemo jaja, ovo neka se krčka. Da, da i ovamo snimam. Viršice se spremaju, uzmemo jaje. Dobro. Jaje, gledajte to sad kako odavde, verujte mi, mnogo je bolje. Zašto mu nije upala neka ljuskica? Nije bre, Ružo. Sve hoće da me sabotira ljudi da to ispada. Šalim se, ja tebe volim. O, ovo je za kameru, čekaj bre, mutim ovde, Ružo. Gdje mogu sad da se koncentrišem i na... Žene su mu voda, sto brakova i razvoda, pravi mutim voda, joj! Gle, kao za palačinke, hop, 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 zašto me sve podseća na palačinke, ne znam. Ja bi se baš jedu palačinke. Da. E, ovo je dobro, znači, uzmete ražnjić. Dobro. Pa smanji vatru, da. I bockate jednu po jednu, ovako, verujte mi. Čekaj, stani. Ovo je stvarno mnogo dobro, mnogo je praktično posle za jelo. Samo da ja to... A i ovako su male, sitne, slatke, onda ih lako iseckate i sve. Pogotovo ako niste baš vešti u kuhinji kao ja. Evo. Treba vam malo vremena, ali za ljubav prema hrani treba izdvojiti dosta, mislim, za hranu. Treba izdvojiti vremena. Evo, to znači da si dobro ispražila. Hop, hop, hop. Mislim da je dosta, nema potrebe da... Ja ubit ću se s njim. Ja ću stvarno ubiti s njim. Neka ih tu. To ćemo očistiti posle. Znači, ova kuhinja posle snimanja ovog videa, ja ne znam. E, i uzmite ovaj ražnjić i stavite ga ovdje. A možeš prvo samo da uključiš ringler, sam smanjala maksimum evo, kad evo, si... Evo, ček se da vam snimat. Da. E, uključite ringlu i samo ovo prelijete jajetom, verujte mi. Kako dobro izgleda, Bože, ja sam pro. I ti nisi normalno. Čekaj bre, Ružo, ovo se zove viršlo jaja na jo način, verujte. I sad, čekaj samo to da se, to je zato što si mi ugasila, sabotiraš me stalno. Ne sabotiram te, pa ne, nego... I uvijete ga, kao Karađorđevu šniclu. E, gledajte. A šta, ne sviđa ti se kako izgleda? Sviđa mi se, meni je ovo fascinantno. Pa ja šta sam ti rekao? Ti si car, ja sad stvarno moram da ti kažem. Stvarno si car na ideji, majke, meni ovo ne bi palo u tri života na pamet. E, čekaj, stani, ovo... Ja sam oduševljena. Zato što živim sam i onda moram da smišljam nove stvari. Ja sam stvarno oduševljena. Pa nego šta? Vidiš? E, i sad možda to ne izgleda prelepo, ljudi. Ali, bitan je ukus, a ne kako izgleda. A ja ću za to vrijeme dok Andrija ne znam šta radi, ja ću da uzmem da probam ove vjeršlice. Što to moram vjeriti, jel te? E, znači sad moramo to da napravimo dekoraciju. Ja sam bila super tijelo, ne znam šta ti pričaš, Andrija. Evo me, evo me. Znači, bukvalno iz jednog poteza ovako stavite.
Dobro. I gotovo mi je, ugasite obavezno šporet. Dobro. I da bi bilo, mislim da bi bilo sve u jednom kao ovom deliću, izvučete ovo. Bravo, Andrija! Vrh! Pored. Dobro. Ako neko, na primjer, ne voli da jede, znači stavite ovako, s jedne strane. Andrija, ti je ladno, možeš u kuvar, ja pa te kjaka te kažem. Hvala ti, ne potrošila, ali nema veze. Potrošila mi je senf, znači strašno. Nema veze. Ostao mi je senfa. I imaš krastavčiće koje si iskrala. I krastavčić, to ćemo sad, znate kako dobro da, Čekaj, to će forte ide. Čekajte. Ovako. Divno, vrh. I to je to, a? Ljudi, pogledajte ovo. Ja mislim da sam pokidao, a vi? Jesi, jesi, odlično. A sad, pazi, dolazi moment kad ti treba da probam. Da, može. Testam to. Znači, ja sam odušen šta sam ja ovde napravio. Bukvalno ovo ću praviti sad kući zato što... Dobro je. Dakle, ajde da probamo. Ajde, hoćeš, znači, ajde ovde sad ću. Znači, ja ću disacka malo ove njegovog. Da ga umočim ovde. Molimo Boga da ovo bude dobro. A? Boga mi. Probaš? Krastavčić, neću. Ne. Krastavčić moraš da uzmeš da vidiš. To je najbolje nešto. Krastavčić je kako je spremio, ljudi. Znači, to sam i kiselio. Znate kako ih je spremio? Mislim da je jedno 3 dana blaznog bureta. Da, pa znam. Dok je birao, on je pravi. Znam i za to recept, nego neću sad da odem tu u videu, da. Dobar si, dobro je, nije loše, sviđa mi se ovo. A čekaj, ajde prvo daj ocenu za ukus, a posle za izgled. Za ukus? Ajde, 10. Ohohohoho! Ja sam očekivao 6-5 nešto. Dobar si, mogu si malo više ispečao, pošto ja malo volim više pržena jaja. Pa vidio sam malo. U mom videu. U mom videu zapravo. U njegovom videu. Ali imaš 10 za ukus i za izgled ćeš da dobiješ 9. Hvala ti. I za pevanje. Ajde sad ti da pevaš. Pa ne znam šta, pa ne mogu svoju pesmu. Dobro, onda ću dobiješ za kuću proda zbog provode isto 10. Kuću proda to. Hvala ti, Ružo. Da, nadam se ako ste pogledali... Nadam se da vam se dopao ovaj video i njegovo kuvanje. Nadam se da ste pogledali video koji je bio pre ovoga, kod njega na kanalu. Morate da vidite kako je Ruža skuvala, to je spremila. Kuvala je viršle, neću da vam odajem više, da vidite kakvu dekoraciju napravila. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ja se iskreno da vam se dopao i da vam je bilo zanimljivo sa nama. Koliko želite još videa sa nama, pišite u komentarima. Pogledajte Andrejin video, bit će dole u opisu. I da, lajkujte, šerujte, subscribeujte se na moj kanal, na njegov kanal, zapratite nas na Instagramu i vidimo se uskoro. Ćao!